Slušaj, otkako, zdravo, dobro jutro, dobro dan. E, otkako sam počela da se butam ovde u ovaj Facebook i u mreže generalno, ja sam zaglupavala. Ja ništa ne stižem da čitam. I to je toliko ružno i loše, strašno. I sad ima da čitam i meni i vama. Nešto ću samo sebi, a nešto zajedno. Tako da, jebi ga. Ajde se počinam malo mome kapora. O bureku. Kaže, običan burek sa sirom, koji se u zoru jede stojeći iz masne hartije kod privatnih pekara po čuburskim straćarama ili u mračnoj Sarajevskoj ulici, burek s kojim se ulazi u novi dan, vreo, mastan, iz čijih kora u hodu ispadaju grudvice istopljenog sira pomoću kojih ćemo se uskoro poput Ivice i Marice vratiti do pekare u koju smo ušli razgrnuvši alkoholne magije. Jedno je provereno, onaj ko ne poznaje Beograd ne bi trebalo da kupuje burek jedino na onim mestima koja više liče na butike za testo nego na pekare, tamo gde u izlogu vidi kroasane i francuske bagete, hleb koji liči na kolače i izafektirane kifle, izafektirane kifle. Tamo gde pored bureka čak ni hartija nije masna, kao što Bog zapoveda. A hartija je veoma važna. U buregdžinici vam postavljaju uvek čuveno hamletovsko pitanje za ovde ili za poneti. A ako kažete za ovde, onda jedete burek nožem i viljuškom iz plastičnog tanjira koji pamti i bolje dane. Ali kad kažete za poneti, onda uživate u veštini da jedući burek na ulici ne pojedete i masnu hartiju. Burek sa sirom? Ma kakav burek sa sirom? Pitaće Bosanci koji su burek nasledili od Turaka, a ovi od Persijanaca. Vrlo važan podatak. Burek su, nije turska tvorevina, nego persijska, da se zapamti. Ono što mi u Beogradu zovemo burek sa sirom, za njih je pita sirnica. Imaju još i pitu zeljanicu, pitu krompirušu, bundevaru ili pitu nako, što znači praznu pitu, samo od jufki ili kora. A burek je, zna se, burek. Sve su pite, pite, a burek je pitac i on je od mesa. Rafinirani Turci imaju cigar burek, smotak testa i mesa, ne veći od Havane, i on se ne služi kao glavno jelo, već kao predjelo uz piće. Srbi i Prečani opet neguju gibanicu koja se nalazi između pite sirnice i neke vrste lazanje. Ali, burek nije samo jelo, on je više od toga, on je ritual, tip života, nostalgični komad ukusa koji nećete naći nigde, sem u svom gradu, i koga ni najbolja domaćica neće moći da ispeče, ma koliko bila vešta. Burek je jutarnja poezija. Jeli smo ga i kad smo bili najsiromašniji i da nam se nije ogadio, a jedemo ga i kad smo se okučili i otkad nam lekari zabranjuju nešto tako masno. On je naš san daleko u tuđini, a i naš povratak kući, jer nam ga već prvog jutra kad se probudimo u Beogradu i srednemo za stari kuhinski sto, Keva donese iz buregdžinice sa ćoška i to u masnoj artiji, jer zna da to volimo. Momo kapor.